Dobrodošli u lekciju 4.5. Pričamo o ključnim rečima. Podelio sam sa vama izvore odakle možemo da pokupimo ključne reči. Zašto? Zato što su ključne reči osnova digitalnog marketinga. Ključne reči moraju biti dobro definisane u opisu, u captionima, u titlovima, u blog postovima, znači bukvalno svuda gde god imamo nekakav tekst ili gde ljudi rade pretragu po ključnim rečima, mi se moramo tu dobro rangirati. Podelio sam sa vama nekoliko izvora odakle možete da pogledate vašu konkurenciju ili da izanalizirate neke ključne reči da vidite koja je pretraga, kako bi uopšte znali koje ključne reči da koristite u vašem biznisu. Imate similarweb.com, ubersuggest.com, keywordshitter.com, Wikipediju, keywordplanner i naravno konkurenciju, jer uvek možemo da pogledamo šta radi naša konkurencija i da vidimo šta oni koriste i šta oni rade kako bi nešto od njih ukrali i iskoristili kod nas. Recimo što se tiče mene, ako gledamo moj domen, ključne reči mog domena su digitalni marketing, Instagram marketing, personalno brendiranje, lično brendiranje i društvene mreže. Naravno, sve ovo može da ide mnogo više u dubinu i pronalaskom ključnih reči mi dobijamo organski reč, naravno, ukoliko još platimo na te ključne reči preko Google Ads-a, na primjer, jako dobrim rangiranjem dobijamo i trafik i ubacujemo ih u naše panele. Sad ćemo pogledati kako rade neki od ovih alata. Recimo, u Ubersuggestu ukucate ono što vas interesuje i on će vam pokazati bukvalno za tu ključnu reč koju imate search volume, ali također ovdje dole dobijate još ideja koje možete da koristite kao ključne reči. Čak vam ovdje piše i koji je cost per click i koji je search volume, tako da odavde možete pokupiti ideje šta bi vi to mogli da iskoristite kod vas. Kada dođete ovdje na keyword ideas, dobit ćete malo više ideja vezanih za ključne reči i dok ne dođete do ovog dela da morate da platite, ovo je nešto što možete da uzmete. Svakako imate keyword planner koji ne plaćate ništa i preko keyword planera možete da pogledate isto informacije koji su bidovi na ključne reči, koji je monthly search i da dobijete ideju kakve vi to sve ključne reči možete da iskoristite i kod vas. Postoji još jedan dobar alat, malo je smješan naziv, zove se Keyword Shitter, ali gledajte kako radi. Ukucate ovdje Digital Marketing, Marketing i kažemo shituj mi keywordce i on stvarno krene da shituje keywordce i sad pogledajte ovdje šta će vam sve pokazati. Vi ovo sve možete da pogledate i iskoristite kako bi dobili neke broad ključne reči. Broad ključne reči znači da nisu exact, da nisu vezane samo za ovo što ste ukucali, već ste dobili malo proširenije ili kako bi rekli ljudi koji se bave search engine optimizacijom, ovo su long tail keywords. Tako da možete iskoristiti i ovaj alat koji vam također jako pomaže da izgenerišete ključne reči koje su vam dobre i za koje znate da preko njih možete dobiti audijens koji vama treba. Podcenjen sajt, ali i veoma, veoma koristan alat za ključne reči. Pogledajte ovo. Search engine optimization, search engine marketing, content marketing, influencer marketing, content automation, campaign marketing, data driven marketing. Sve su vam ovo ključne reči koje možete da iskoristite bukvalno u Wikipediji. Kada otvorite, naći ćete za svaku temu koja je obrađena jako puno ključnih reči koje posle možete proveriti da vidite koji je search volume i da iskoristite kod vas. Napravite vašu grupu ključnih reči za vaš biznis, neka se kreće negdje između 20 i 30 ključnih reči i poređajte ih tačno po monthly searches i po bidovima koliko koštaju. Možete napraviti tabelu i onda kroz tu tabelu da popunite sa ključnim rečima. Ovo će vam ujedno biti i zadatak za ovu lekciju.